Zimski period i tekako može da bude uživanje, naročito za one koji svoje vreme provode na ledu. Javno preduzeće Stadion i ove godine obezbedilo je poklone za najmlađe sugrađane koji se i tekako dobro snalaze na ledu. Bez obzira koliko godine imaju, bilo je pravo uživanje gledati decu i roditelje koji su jedno prepodne proveli na vazduhu. Jedno je sigurno, a to je da deca prosto uživaju da su na ledu. Ja učim još da se gližem, dolazim i sa bratom, sa tetkom, sa ujakom i sa mamom dolazim. Brzo mi prođe vreme i jako sam zadovoljna klizanjem. Često jako dolazim na klizanje skoro svaki dan, dolazim sa drugarima. To kao će mi brzo prođe vreme, jako brzo. Viđe mi se, volim da gližem, baš mi je lepo. Meni je bilo lepo. Jesi uspela da dobiješ paketić? Da. Uglavnom dolazim sa sestrom, ali na klizanju sam sa društvom. Nijedan praznik ne može da prođe bez poklona, tako da je Deda Mraz u toku jučerašnjeg dana našao vremena i posjetio Stadion malih sportova kako bi obradovao male Subotičane, ali i nešto stariju decu. Koji svake godine Deda Mraz dođe da obraduje ovu našu subotičku decu, pošto imamo jako mnogo dobre dece, Deda Mraz je došao da ih malo obraduje sa prigodnim ovim poklončićima. Ne kliže Deda Mraz, ali pošto Deda Mraz je dosta star, pa sad više ne može da kliže, ali nekad je klizao naravno. Vidite i sami, bez obzira koliko godine imaju, klizači svi uživaju na isti način. I ove godine Deda Mraz je odlučio da dođe na Stadion malih sportova i obraduje sve one koji uživaju na ledu. Za Infoblog, Daniela Pinter.